Ne isključujete mogućnost da budete u novoj vladi ukoliko dobijete takav poziv i ukoliko se poklope strateški interesi sa Srpskom naprednom strankom? Koji bi to strateški interesi bili? Pa vidjet ćemo, provjet ćemo da će me neko zvati, takav je odnos snaga da Srpskoj naprednoj stranci nije potrebno niko. A ta rečenica da ne isključuje mogućnost, načina koji ste postavili mi deluje kao da je to nešto neprirodno i nelogično. Ja mislim da svako ko se bavi politikom, se valjda bavi politikom da bi došao u priliku da svoju politiku implementira i sprovede i ostavi nešto iza sebe. Ako je pitanje da li bi zarad funkcije, samo zarad funkcije, apsolutno ne. Ja mislim da sam ja to pokazao godinama unazad, jer ako postoji neko ko je imao prostora za takve vrste dogovora, mislim da sam to bio ja godinama unazad, pa sam sedao na Novom Beogradu na najnižem nivou vlasti i ni sa kim se nisam ništa dogovarao zarad funkcije. Ja ako budem dobio priliku da budem deo neke vlasti, a da ne pređem preko svojih ljudskih i političkih načela i da ostavim nešto iz sebe, ja ću toga, deo biti toga. Ukoliko bude bilo koji od ova dva uslova prekršen, ja deo toga neću biti. I ja to nikad nisam krio svih ovih godina. Hajmo da onda pričamo o vašim političkim stavovima. Vi kažete da ne biste priznali nezavisnost Kosova. Od Beograda se očekuje postizanje sporazuma sa Prištinom i koju vrstu podrške biste vi bili spremni u tome da pružite Aleksandru Vučiću u parlamentu? Pa, postavili ste mi pitanje da nisam spreman da priznam nezavisnost Kosova. Da, ja nisam. Ali mi niste rekli da se od Beograda očekuje da prizna nezavisnost Kosova, nego postizanje sporazuma. Ja vas pitam koju vrstu podrške biste vi dali? Pa ne znam. Pa u ovom momentu mislim da niko ne može nikome da da bilo koju drugu vrstu, bilo koju vrstu podrške koja se tiče statusa. Jer status ne može se dovodi u pitanje, pošto je status direktno suprotan Ustavu Republike Srbije, jel tako? Svaka druga vrsta razgovora, svaka druga vrsta dogovora, svaka druga vrsta komunikacije, svaka druga vrsta relaksiranja odnosa, svaka druga vrsta koja bi pomogla ljudima na toj teritoriji da bolje žive, rade, da budu uspešniji, uvek sam za to bio otvoren. Ono što mislim da je dobro, ja ću podržati ako ne budem deo vlasti. Da li biste, na primjer, podržali u parlamentu promjenu Ustava ako bi se to radilo zbog Kosova? Ako trebam da dignem ruku da se promeni Ustav da bi se priznala nezavisnost, moj odgovor je ne. To može samo da narod, ako narod odluči, ovaj narod da se dobrovoljno odrekne dela svoje teritorije, ja onda tu ne mogu ništa. Ako pitate da li bih ja digao ruke dobrovoljno za nezavisnost Kosova, ne. I sada, ukoliko budemo uslovljeni, to je već druga priča. Ako vam neko preti vojnom silom, ako vam neko preti ozbiljnim ekonomskim merama, to je nešto što opet moramo da iznesemo pred narod, ali oni moraju da znaju čime ih neko uslovlja. Jednom ste rekli da nemate mnogo toga da zamerite o vlasti kada je u pitanju spoljna politika. Šta je to što im zamerate? Ima mnogo stvari od oblasti do oblasti sa kojima se ne slažem, a najmanje toga ima u spoljnoj politici, iskreno da budem. Mislim da spoljnu politiku, način na koje vodi ljudi koji rukovode ovom zemljom posljednjih par godina, sumnjam da bih mnogo različito ove stvari ja sam uradio. To znači kada je u pitanju odnos prema recimo Rusiji, Kini, Sjedinjenim državama, da ne biste različito postupili drugačije? Ne bih. Barem ako ja dobro percepiram stvari. Moj utisak je da se naše istorijske, bratske i pravoslavne veze sa Ruskom federacijom održavaju i one moraju da se održavaju, jer je to deo naše kulturne, istorijske i bilo koje druge baštine. Da se odnosi sa Kinom koja je sve jača i jača ekonomska sila sveta i pitanje dana kada će možda i formalno postati najjača, da se one kvalitetno gaje, a da se pokušava odnos sa Sjedinjenim Američkim Državama popraviti koliko je gotovo moguće, jer je on značajno narušen, naročito 90. godina. Kada govorite o članstvu u Evropskoj uniji, kažete između ostalog i da treba videti da li se to isplati ako jednoga dana dođemo do toga da postanemo član. Da li to možda iz vas govori euroskeptik? Ne, iz mene govori to srpski patriota, kome je interes Srbije i srpskog naroda na prvom mestu, koji nemam ništa protiv bilo koje evropske države ili Evropske unije. Evropska unija je i dan danas u Evropi najbolje mesto za život, to nema nikakve dileme. Samo je pitanje da li uslovi pod kojima bi mi ušli tamo i da li ono što nam se nudi bi učinilo i Srbiju bolje mesto za život nego što je danas. Ako bi, ja sam za ulazak u Evropsku uniju, ništa protiv toga, daleko. Jedino što nisam, da ulazak u Evropsku uniju
nama poremeti neke naše druge odnose i neke naše druge mogućnosti koje bi omogućili srpskom narodu i državi Srbiji da živi dovoljno dostojanstveno ili približno onako kako žive drugi evropski narodi. Tako da, zaista sam tu maksimalno otvoren. Nisam ni rusofil, nisam ni evrofanatik, a nisam ni evroskeptik, zaista. Kada je u pitanju regionalna politika, da li biste nešto drugačije radili u odnosu na to kako se ponaša aktualna vlast? Pa, suštinski ne. Suštinski ne. Ja, zaista mi je, jako mi je drago što se posljednjih par godina radi upravo na poboljšanju odnosa sa našim narodom u regionu. Mislim da to ne treba da krijemo. Iako ja smatram da država bi trebala daleko veći i bolji kvalitetni kontakt da ima, tu se razlikujem. Tu mislim da je država zakazala sa našom dijasporom, ne samo u regionu, nego širom sveta. I nema razloga i ne smemo da se mrzimo sa našim komšijama. Meni se čini da nije ova vlast posljednjih godina činila previše da bi pokvarila odnose sa zemljom u regionu. Ja mislim da je to dobro. Takav je moj utisak. Normalno ako slušate tamo njih, ne znam, Crnogorce, Hrvate, oni će možda reći suprotno. Moj utisak nije takav. I ono što me boli, to je odnos sa Crnom Gorom, jer to zaista doživljavam kao i Crnogorci kao deo svog naroda ili kao najbratski mogući narod. I to me boli. Zaista se nadam da će ta situacija da se smiri. Šta znači politika pravog patriotizma kako vi deklarišete politiku Srpskog patriotskog saveza? Sve ovo što sam sad govorio. Sve ovo što sam govorio, mislim da je to pravi patriotizam. A to znači da volite svoje, da se ne stidite to da kažete. Ja sam za jednu maksimalno racionalnu politiku. Znači politiku u kojoj volimo sebe, poštujemo sve druge i gradimo što bolje prijateljske odnose sa svima. Kako objašnjavate to što se na vašoj izbornoj listi našao general Vojske Republike Srpske u penziji Svetozar Andrić, protiv koga je Fond za humanitarno pravo podneo tužilaštvu za ratne zločine prijavu za ratne zločine u BiH? Pa, protiv onoga protiv koga je Fond za humanitarno pravo iz Srbije podneo bilo koju vrstu krivične prijave, to je znači da je taj čisti pošten čovjek. Eto, dovoljno. To mislim o Fondu za humanitarno pravo. To je moje mišljenje o njima, o toj organizaciji. Svojevremeno ste se slikali sa haškim osuđenikom Veselinom Šljivančaninom. Pa. Da li to govori možda o tome, odnosno da li je patriotizam možda za vas i negiranje onoga što se dogodilo 90. godina? Ne. Sve što se dogodilo 90. godine i gde god su stradali ljudi bez obzira na naciju ili veru je zločin i naročito nedužni ljudi i svako ko je počinio bilo koju vrstu zločina bez obzira na poreklo, naciju ili veru, treba za to da odgovara. I tu nemam nikakvu dilemu. Što se tiče gospodina Šljivančina konkretno ili svakog drugog učesnika, ja ne znam tačno i ne mogu da, ja niti sam tamo bio prisutan, niti imam dokaze. Ali čovjek je osuđen. Tako je, od Haškog tribunala. Da. Haški tribunal me baš nije ubedio. Nije me baš ubedio na osnovu svojih različitih presuda da su njihove presude objektivne. Ne kažem da su sve netačna i neobjektivna. A šta je onda bila vaša poruka s te slike sa Šljivančaninom? Pa ništa. Slikao sam se s čovjekom, našao sam se na događaju na kojem je bilo tu, ne, nije ni važno kod koga sam bio. Slikao sam se sa čovjekom, pozdravio ga. To je čovjek, ja želim da verujem da on nije počinio ratne zločine. Koliko sam čak shvatio, njemu se ni ne i za to zašto je osuđen, mu se ne stavlja na teret da je, ne znam, ubio ljude. On je bio tada na ratištu u tim teškim vremenima i ukoliko je počinio, evo ja sad otvoreno kažem, bilo koji zločin, nikada ga ne bi branio, ne njega, da mi je rođeni otac da je počinio zločin, ne bi ga branio. Ali Haški tribunal mene u to nije ubedio i ja nisam imao razlog da se sa čovjekom ne slikam, jer ja ne znam da li on počinio ratni zločin. Koliko je SPAS desno orijentisana partija? Ja nas ne bih nazvao desničarska stranka ako nas guraju. Ja bih nazvao jedna patriotska organizacija, maksimalno racionalna, pragmatična, otvorena i fokusirana na interes države Srbije i srpskog naroda. Šta god to znači. A kako doživljavate to što vas mnogi ne vide kao pravu opoziciju u Srpskoj naprednoj stranci? A šta znači reč pravu opoziciju? Ako mi kažete jedinice mere prave opozicije, osim to da niste deo vlasti, a ja nikad nisam bio deo vlasti, ili da je to način političke borbe, to mogu da prihvatim. Ako je jedinica mere način političke borbe u kojoj vi na određeni način se... To vas pitam kako ćete se ponašati. To je u redu, ali onda, ali tako je, onda morate da znate kojim se poslom bavite. Mislim da ne postoji političar na srpskoj političkoj sceni danas koji više uzima glasova Srpskoj naprednoj stranci od mene. Mislim da ne postoji političar koji na broj ljudi koji izlazi na izbore, a to je Novi Beograd, koji je
pobedio Srpsku naprednu stranku, evo sad će biti i treći put. Za 100 glasova, za 100 glasova. U izlaznosti koja je bila katastrofalna za one koji nisu deo vladajuće većine, pošto nije mi izašlo 35.000 ljudi na Novom Beogradu odnosu na prošli izbor. Pa sam ih pobedio. E sad, ako su to jedinica mere, onda sam ja najveća opozicija koja postoji u ovoj vlasti. Ako su jedinice mere ove prve, koliko se dernjate, koliko vičete, koliko ovo, koliko ono, a ne možete jednu loptu u god ubacite, onda se slažem da nisam pravo opozicija.